Uprkos događanjima koje su krajem godine odjeknuli u cijeloj zemlji, stanje bezbednosti u Sremu je u 2019. godini bilo povoljnije nego ranijih godina. Ocena je Đure Mandića, načelnika policijske uprave Sremska Mitrovica. Ako uzmemo u obzir činjenicu da smo u oblasti suzbijanja kriminala smanjili broj registrovanih krivičnih dela, da smo poboljšali procenat rasvetljavanja krivičnih dela koje su se desila, da smo u značajnoj meri otkrili izvršioce na licu mesta izvršenja krivičnih dela, da smo zaplenili više narkotičkih sredstava, da smo oduzeli više akciznih roba. Red veličina je recimo nekih skoro 10 miliona dinara vrednost te oduzete robe. Mislim da možemo oceniti da je stanje bezbednosti u Sremu povoljno. Dokle god ima stradalih u saobraćaju, policija ne može biti zadovoljna kada je ovaj segment njenog delovanja u pitanju. Broj poginulih lica nije veći nego ranijih godina, ali mislim da tu postoji veliki prostor za smanjenje broja povređenih i poginulih lica. Postoji prostor u kom smislu? U smislu da smanjimo broj poginulih lica, to će biti jedan od prioritetnih zadataka policije u narednom periodu. Ali policija u ovom delu nije jedini faktor i nije jedini učesnik koji utiče na bezbednost saobraćaja. Nasilje u porodici je jedna od stvari gde je policija imala puno posla. Novi zakon vezan za ovu pojavu se već ustalio u praksi i vide se novi trendovi. Ono se kreće negde na nivou oko 250 takvih događaja u toku godine. Ono što je zanimljivo jeste da je ovo jedna onako dosta interesantna tema u kojoj nije policija ostavljena sama da bude nosilac aktivnosti na suzbijanju ovakvih pojava i događaja. U ovim pojavama poseban značaj mislim da treba pridati saradnji mnogih državnih organa u suzbijanju ili barem praćenju stanja u ovoj oblasti. Letos je veliki broj građana menjao dokumente i putne isprave, ali su se službe MUP-a izborile sa velikim gužvama. Slične gužve se očekuju narednih meseci kada su u pitanju oružani listovi. Nama je cilj da svi građani zamene oružane listove onako kako je to propisano zakonom. Neće nikome biti oduzeto oružje, sem ako ne ispunjava uslove za držanje oružja, ali čim saznamo da postoje razlozi za prestanak prava za držanje oružja, mi smo to oružje već uzeli. Znači, ostao je samo jedan broj ljudi koji imaju oružje u legalnom postupku, pričamo o oružju za ličnu bezbednost i lovačkom oružju, za koje su obavezni da zamene oružje. I u 2020. godini prioriteti policije u Sremu će biti smanjenje broja stradalih u saobraćaju, suzbijanje proizvodnje opojnih droga i trgovina opojnim drogama, bezbednost u školama i očuvanje povoljnog stanja u oblasti javnog reda i mira. Ti naše prioriteti, mislim, da su oni izjednačeni merljivi. A oni će biti merljivi kada sledeće godine u vreme budemo seli i budemo zaključili da li je zaista manji broj poginulih u saobraćaju, da li je manji broj saobraćajnih nezgoda, da li je veća količina zaprimljenih droga, da li smo očuvali stanje bezbednosti u kojem je bilo. A rekao sam na početku, mislim da je policija u Sremu u potpunosti odgovorila bezbednostnim izazovima koji su se dešavali na području Srema. Policija je najavila strožu kontrolu saobraćaja tokom praznika i apeluje na oprez u korišćenju pirotehničkih sredstava.